Kako sam na samom početku emisije rekla, sutra obeležavamo Svetski dan knjige i autorskih prava. O tome kako je došlo do toga da mi jedan datum posvetimo knjizi, reći će nam Emilija Radmilović iz Narodne biblioteke Stevan Sremac u Nišu. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Koliko već dugo, da kažem, postoji ovaj dan kada baš tog dana, to jest sutra, 23. aprila, obeležavamo Dan knjige? 1995. godine UNESCO je doneo odluku, odlučio je da Međunarodni dan knjige i autorskih prava bude upravo 23. april. Međutim, ta odluka oslonjena je na jedan mnogo lep običaj i potiče iz Španije. Naime, zaštitnik Katalonije je Sveti Đorđe i oni svoje đurđevdanske praznike, znači prolećnog Svetog Đorđa, slave danima. I sad, kad kažemo Španije, pomislimo na nekakvu i slavlje, pomislimo na nekakvu karnevalsku atmosferu. Ne, međutim, to je jedan ozbiljan patriotski čin gde oni ispoljavaju ljubav prema svom omiljenom nacionalnom književniku, to je Miguel de Cervantes. I to je dan kada oni u slavu Cervantesa, muškarci kupuju cveće svojim damama, ženama, sestrama, majkama i tako dalje, a one im za uzvrat poklone knjigu. Tako da je tog dana već dugo vremena slavlje i po knjižarama španskim i tako dalje, i to je toliko postalo ubedljivo, to su stotine hiljada ruža se prodaju na 23. april, i sve, kažem vam, u slavu Đurđevdana, a iz ljubavi i poštovanja prema Cervantesu i njegovom velikom liku, Don Kihotu. Tako da je to UNESCO uzeo kao jedan lep praznik koji je uvrstio i sada, koji je uvrstio u svoju agendu proslavljanja, odnosno kalendar praznika UNESCO-a. A u preko 80 država sveta je to uvedeno kao zvanični dan. Kod nas sutra možda neće biti baš tako kao u Španiji, ali će Narodna biblioteka Stevan Sremac svakako obeležiti Svetski dan knjige. Na koji način, Emilija? Radno. Sutra sa početkom u 12 sati biće promocija knjige Jasmine Ninkov. Ona je diplomirani bibliotekar-savetnik koji je upravnica biblioteke grada Beograda. I ona je napisala jednu knjigu koja se zove Nova biblioteka. Ona će sa kolegom Mirko Markovićem, takođe bibliotekarem, savjetnikom, sutra gostovati u našoj biblioteci i imat ćemo razgovor o novim tendencijama u svetu bibliotekarstva. Ono što možda nisam očekivala kao odgovor od vas jeste kada smo malo čas u neformalnom razgovoru pričale, očekivala sam da ćete mi možda reći da se taj broj pravih zaljubljenika u pisanu reč na neki način možda i smanjuje u eri digitalne ove sfere, tehnologije, pametnih telefona. Međutim, vi ste mi rekli da je broj čitalaca tu negde, gotovo isti. I rekli ste mi da je lepo da i u dečijoj biblioteci ima sve više mališana koji dolaze svakodnevno da uzmu neko štampano izdanje. Prvo, ono što je važno, mi u čast Svetskog dana knjige i autorskih prava imamo popis na članarinu. To je, kad govorimo o članstvu, jako važno. 50% je popust na članarinu. Naime, odrasli će za svoju godišnju članarinu izdvojiti 350 dinara, a naši korisnici dečijeg odeljenja 150 dinara. To je za godinu dana, morate... Do kada će to moći? Od 20. To je, dakle, počela ta akcija i trajeće do 30. aprila. Ko ne stigne da to uradi u tom terminu, od između 20. i 30. aprila, može samo sa priznanicom da je uplatio u to vreme doći onda kad je njemu zgodno. Da, eto, to je način i to je važno da vam kažem. Konkretno, na dečijem odeljenju su mnogobrojne akcije koje animiraju decu. Deca predškolskog uzrasta, zatim prvaci i odlični učenici imaju pravo na besplatno članstvo, kao i lica starije od 65 godina. Ali sad je o deci reč. Samim tim oni su prirodno dobrodošli u biblioteci. A odeljenje knjige za decu ima za njih čitav niz akcija koje ih animiraju, tako da to bude
to biva mestom njihove animacije, njihove zabave. Nije samo puko čitanje, a između ostalog i čitaju im se bajke na glas, tradicionalno, naravno. Potrebno je decu na neki način animirati možda u tom samom početku. Kada su mali predškolci, pitanje je koliko i slova znaju, ne znaju ni da čitaju još uvek, tako da lepo ste to rekli. Malo čas ste isto, kada smo pričali, rekli da je potrebno samo da roditelj dovede dete. A to je isto kao pre 100 godina. Znači, dete treba naprosto dovesti u biblioteku da vidi šta je to. Ali mislim da je roditeljima danas lakše dati detetu telefon. Nažalost, upravo zato sam ja mislila da će ta statistika biti malo drugačija. Pa ne, evo reći ću vam sada, uzela sam podatak 30.509 registrovanih korisnika u bibliotečko-informativnom sistemu NIPS. To je broj naših korisnika, registrovanih. Normalno, tu ima aktivnih, malo pasivnih, a ljudi dolaze. Mi uvek vidimo gužvu. Znate, mi radimo u biblioteci, radimo samo sa onima koji čitaju, praktično. I sad, mi uvek imamo gužvu, mi uvek imamo redove. To su neki ljudi. Jedni smenjuju drugi. Šta se najviše čita? Po šta vaši korisnici najčešće dolaze? Ono što Nišlije vole da čitaju, to su istorijski romani, to je već tradicionalno, ali ljudi vole putopise. U modi su putovanja, svi pričaju o turizmu, svi pričaju o dalekim krajevima itd. A putopis je jedna divna književna forma kojom zaista možete otići daleko i saznati ono što nikad ne biste vidjeli ni u najboljem turističkom aranžmanu. Tako da putopisi jesu i tu sa osobitom ljubavlju kao što recimo Španci o Cervantesu. Ja ću preporučiti putopis Afrika Rastka Petrovića. Jel vas pitaju za preporuku? Pretpostavljam da. Da, pitaju. Ljudi koji čitaju, na kraju krajeva dođu i više ne znaju šta bi mogli da čitaju. Ne, pa pitaju za preporuku. Drugo, ljudi prate. Prate u štampi, gledaju i reklame, što da ne. Gledaju izloge knjižara. Prate, prosto znaju. Obično znaju, ali ako imaju neku posebnu želju ili ako je reč o odeljenju stručne knjige, normalno, poseban dat naslov za neki naučni rad ili već šta. Naravno, tu su bibliotekari koji daju odgovore na sva njihova pitanja. Bar se trude. Ono što sam vas također pitala jeste da li čitaju više stari ili mlađi. Nekako i tu ste rekli da ima i mlađe populacije i starije onih ljudi koji dolaze u biblioteku. Zahvaljujući digitalnim tehnologijama danas čitaju samo na drugi način i oni koji nikad nisu čitali. Znači, mi danas svi čitamo. E sad, kako čitamo, koliko čitamo i šta čitamo, to je već individualna stvar. Biblioteke jesu posećene, knjige se uzimaju, ljudi i preko drugih medija se informišu, a pravo znanje se stiče kombinovanjem svih metoda. A koliko se često obnavlja fond knjiga u biblioteci? Vrlo. Često je to poklonima. Potom postoji godišnji otkup. Prosto pratimo. Imamo preko 300.000 jedinica. To se menja, nikad ta cifra ne može da bude tačna. Ali jedan od najvažnijih kriterijuma za nabavku jeste aktuelnost građe. Na osnovu kriterijuma aktuelnosti građe mi onda gledamo šta se više traži, šta je aktuelno, vršimo trijažu fondova. Nešto ide na otpis, nešto se novo nabavlja i tako dalje. To ide, ali prate se potrebe čitalaca, između ostalog. Proteklih godina ste pokušavali, čini mi se da tako kažem, da animirate čitaoce. Postojao je onaj štand na bazenu sportskog centra Čajer. Ne znam da li će i ove godine biti. Onda bankomati knjiga. Bankomat knjiga i dalje postoji. To sa štandom na bazenu je malo nekako nestalo povodom epidemije koja je na neki način pomerila mnoge stvari. Ali, Bože moj, idemo. Bila je jedna interesantna akcija za one koji imaju jedinicu iz srpskog, da mogu da imaju besplatno učlanjenje. Tako, ima tu različitih načina da idemo ka čitaocu. Jer javne biblioteke postoje zbog korisnika, ali sam razlog postojanja biblioteka jeste knjiga. Knjiga je centar naše pažnje. Ma u kom obliku, da li je elektronska, da li je na papiru ili na nekom drugom medijumu, to je već stvar konkretnog slučaja. Ali centar naše pažnje jeste knjiga
i centar naše delatnosti jeste naš korisnik. I mi gledamo da im idemo u susret na sve načine koje mogu. Ova knjiga Nova biblioteka razmatra i ta pitanja, pa će sutra bibliotekari, pošto je Narodna biblioteka Stevan Sremac matična, znači doći će bibliotekari iz drugih biblioteka, iz škola i tako dalje, da svi zajedno malo razmotrimo ovo stručno štivo o bibliotekarstvu, koje jeste interesantno, tačno na vrata nam kuca, odnosno već je ušla veštačka inteligencija s jedne strane, ali profesija bibliotekara ima zvanično uzev 27 vekova. Pa ja mislim da ćemo preživeti. Upravo sam to htjela da vas pitam. U odnosu na neki raniji period, ne baš mnogo daleko, ali u odnosu na pre 10-15 godina i sada bibliotekarstvo, koliko se promenilo? Da li se uopšte promenilo? U osnovi ne, ali alati i načini rada u biblioteci se prirodno unapređuju. Oni moraju pratiti tehnologiju, pa jednog momenta je uvedena struja, pa jednog momenta su... Mi moramo da pratimo tehnološki razvoj. A često i da ako možemo, predviđamo šta će se desiti da bismo mogli da odgovorimo na zahteve korisnika. Tako da, eto, trudimo se. Ono čime ćete se još baviti, odnosno imat ćete jedan lep događaj sljedećeg mjeseca, 145. rođendan, čini mi se, biblioteke Stevan Sremac. Znači, za 5 godina slavit ćemo vek i po postojanja. Da, kao najstarija institucija kulture u gradu, Narodna biblioteka će svoj 145. rođendan obeležiti 13. maja. To je inače datum testamenta kojim je episkop ondašnji Jeronim svoju ličnu imovinu, znači on je kao poreski obveznik odrekao se svoje lične imovine u korist biblioteke. S druge strane, ličnu biblioteku Stevana Sremca zaveštao je, preneo je na biblioteku njegov rođeni brat. Tako da, eto, od te dvojice legatara, uzornih Srba i Nišlija, mi smo počeli da postojimo kao institucija koja radi na opštu korist i za opšti javni interes. I eto do danas, sve to i sve vreme slaveći naše legatare. Jel znate na koji način će biti obeležen rođendan? Jel su neke pripreme možda već počele? Tako da ne znamo na koji način. Biće svečana akademija gde ćemo govoriti o istorijatu biblioteki, imat ćemo jednog uglednog besednika, a i neću sve ni da vam kažem. Emilija, za kraj, koliko godina već radite u biblioteci? Preko 20. Preko 20 godina. Jel predviđate kako će, s obzirom i na naslov knjige Nova biblioteka, neki naredni period, kako će se odraziti na bibliotekarstvo, na to štampano izdanje knjiga? Pa mi o tome stalno razgovaramo. Budućnost bibliotekarstva, kažem, radi se o profesiji koja zvanično postoji već 27 vekova. Sigurno ćemo preživeti i nov tehnološki talas, a on je već počeo. Znači, naše je samo da se u to uključimo. Tako je bila digitalizacija. Onda smo uneli ceo naš fond u našu bazu. Pa, ranije su bile kartice isključiv način pretraživanja, oni drveni katalozi i tako dalje. Sada to uradimo jednostavno kompjuterskim putem. Ali sve vreme treba pratiti tradicionalne, znači tu je negde ključ opstanka, pratiti tradicionalne metode i usvajati nove i usavršavati ih. To bi bio način da uđemo u novo doba, kako se to kaže. Tako je bilo, možda se vi ne sjećate, i kada su mediji u pitanju pre 10 godina sa ekspanzijom elektronskih medija, bilo je pitanje da li će štampana izdanja novina preživeti. Evo, preživeli su. Kako da nisu? Pa ljudi su se plašili prvog filma, mislili su da će da ih zgazi lokomotiva koja im ide u susret i tako dalje. To se sve dešavalo, ali poučeni svim tim iskustvima, Haleva kometa i tako dalje, poučeni svim tim iskustvima, mi znamo da samo kombinacijom
tradicionalnih metoda znanjem i kreativnošću. Mislim da je pravi odgovor na vaše pitanje koga ja u ovom momentu mogu da se setim, jesu reči Carla Sagana. On je rekao, kad su ga pitali šta će biti sa kompjuterima i čovekom, i to se onda pitanje ponavljalo i o 70-ih, 80-ih i tako dalje, on je rekao da jedino što kompjuter neće moći da imitira jeste ljudska nesavršenost i ljudska emocija. Sve to čini kreativnost. Mislim da jednom kreativnošću možemo da se uključimo u ovaj novi talas svega ovoga što dolazi, i to na korist ljudi. Emilija, ja sam vas ovdje pozvala povodom sutrašnjeg dana, Svjetskog dana knjige, pa evo za kraj da još jednom kažemo, sutra će taj dan biti obeležen u vašoj biblioteci sa početkom u 12 sati, ali da, za naše gledatelje, radi se o stručnom štivu. Da li taj događaj otvoren za sve posjetioce? Jeste, otvoren je za sve, ali kažem vam, prevashodno su pozvani bibliotekari. Da, otvoren je, to je u biblioteci potpuno, i mi smo obnarodovali, rekli smo medijima i tako dalje, svi su dobrodošli. Ali se radi o bibliotekarstvu. Tema je bibliotekarstvo. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Znam da imate mnogo posla. Neću vas više zadržavati. Mi se svakako vidimo sutra. Hvala vam na pozivu. Bilo je zadovoljstvo.